greška. Ali ja stvarno kažem, Dveri su bila jako korisna, plodna organizacija toliko dugo godina. Mnoge sam od njih poznavao, poznajem i sad, mnogi iz, i ove iz bivšeg starešinstva, i ne želim nijekome njim da kažem ništa loše. Mislim, Boško, to što je rekao, uopšte ne stoji. Ja moram sad da branim mog brata Baneta Nestorovića, koji je sjajan tip, i on je, bez njega Dveri ne bi prošla cenzus prethodni put. Da budemo savršeno jasno, i to nije... To što je rekao Boško, mislim, ja smo, razgovarali smo, Bane i ja o tome, mislim, Bane, on mu nije ni odgovorio javno nigde, jer ja mislim da je to bilo više jasno da je to u stvari jednostavno jed zbog rezultata, ali mi smo i dalje u komunikaciji onako lično i kao što smo bili i pre, jer mi nismo imali nikakvu političku saradnju. Ali to ne znači da neću nekim od njih popiti kafu. Znači, uopšte se ne radi o tome. A što se tiče, nisam znao da je Miloš Ivanović to rekao. Ja se trudim da ne gledam, da ne lovim izjave, neću da reagujem na njih. Ali činjenice su se oni svrstali uz Đilasa i Mariniku. Jesu. I to je jasno sada. I oni s njima na praktično nastupaju kao jedinstven blok. Ja samo mogu da kažem ovo. Mi smo već izrekli taj stav da nećemo budemo deo Majdana. Bili su ponavljeni izbori 30. decembra i 2. januara. Mi smo skočili, a nada je pala. I mislim da je to delimično i zbog tog stava koji su oni zauzeli. Da će čak i sa crnim đavolom protiv ove vlasti. Ja šta god mislio o SNS-u, SPS-u, a već sam rekao šta mislim, šta mislio lično o Vučiću, ja ga nikad nisam upoznao, mi nikad nismo bili u prostoriji zajedničkoj, u istoj, nikad. Priča, samo da ovaj ode, pa će da bude bolje, pa taj film sam gledao sa Miloševićem, Saddam, Gaddafi, evo sad Putin, a to su američke tehnike, znači personalizuješ stvar samo da se ovaj skloni, pa će ipak da bude, ne može da bude gore. Pa videli smo posle Miloševića, moglo je. Koštunici nisu dali da uradi ono što je naumio da uradi, znači jednostavno mi smo dobili ono bezočnu pljačku državnih i rasprodaju i jednu novu mafiju, mnogo goru, dobili smo agenturu zapadnu koja je direktno instalirana u sve pore našeg sistema. Eto, to smo dobili zato što smo poverovali u priču to samo da on ode. Sad to isto radi sa Dodikom u Republici Srpskoj. Znači, ja neću da budem deo te igre. I jasno ćemo se profilisati. Hoćete... da, Nada je i Miloš Jovanović. Pa mi smo bili zajedno na tribinama protiv izdaje na Kosovu. Protiv francusko-nemačkog plana. Zajedno smo učestvovali. Zavetnici, Dveri, DSS i nekoliko intelektualaca, to je bio još Miloš Ković, mislim, bio je i Časlav Koprivica, bio je Proroković, učestvovali smo. Naravno, iste su nam pozicije što se tiče izdaje na Kosovo i Metohije, što se tiče očuvanja Republike Srpske, potpuno iste. Protiv ulaska u NATO, ali naš pristup ili taktika je tako, po nama nema saradnje sa Đilasom i Marinikom, to su zapadni eksponenti, oni koji su predlagali rezoluciju da se prizna da je bio genocid u Srebrenici, znači to su ljudi s kojima ne možemo ništa da radimo, a pogotovo ljudi koji su zloupotrebili ove dva masakra za koje sam siguran da su deo zapadnih